šesto predavanje šeste prolećne škole astronomije Astronomskog udruženja Andromeda. Evo na početku da vas pozdravim sve koje ste ovdje došli da slušate ovo večerašnje predavanje. Večeras je naš predavač mladi gospodin Nemanja Davidović, koji upravo se pita kako veše šifra. Aj, vratite pa tri puta. I tema večerašnjeg predavanja je opasnosti i strelnjera. Pa evo da prepustim reč njemu i da vidimo šta će da nam kaže tim opasnosti. Prvo, dobro večer svima, hvala što ste se okupili. I nadam se da će da uživate u mom predavanju. Prvo, kao da se uvedemo u temu, svemir je... Svemir, kosmos, fasione i univerzum je beskonačno prostranstvo koje nas okružuje. To je, u stvari, vremenski prostor u kome plove mnoštvo nebeskih tela i koji postoji nezavisno od ljudskog znanja. Kao prvu opasnost sam izdvojio i ovo je grafički kao slika umetničkog dela svemira. Meteore i meteor je svetlosna pojava nastala je na ionizacijom atmosfere kroz koju prolaze meteoroidi. A meteoroidi koji potiču od istog objekta, na primjer komete, imaju paralelne putanje, pa meteori koji od njih nastaju izgledaju kao da potiču iz istog tela, nebeskog tela. U ovom slučaju govori se o meteorskom broju ili u narodu poznati kao meteorska kiša. Tokom godine postoji više od 50 meteorskih rojeva. Ako meteor preživi prolazak kroz atmosferu i padne na površinu nebeskog tela, na primjer Zemlje ili druge planete, naziva se meteorit. Meteor koji padne na Zemlju ili drugo nebesko telo ostavi krater. I ovdje imamo prikaz meteorita koji je preživio i upao na Zemlju, a ovdje imamo prikaz kratera. Sastav meteorita. Meteoriti se sastoje oko 60% meteorita su usmenovitog sastava, ostatak su vodani meteoriti. U njihov sastav ulaze sljedeći elementi, aluminijum, kalijum, kalcijum, magnezijum i silicijum. Međutim, neki meteori sadrže vodu, tačnije led, pošto je veoma hladno u fasioni. Što je postrah od naučnike da veruju u teoriji da je upravo pad meteorita posejao život na Zemlji i doneo život. Pošto su mikroorganizmi živi koji zalaze na vodi. Ovdje vidimo kometu koja prolazi blizu zvezde. I ovo što vidimo u obliku gejzira, to je upravo voda i gasovi. Oni su, može da se vide zato što prolazi blizu zvezde i oslobađa se, dovoljno je zagrejana da bi voda prešla u tečno stanje. Međutim, u sadašnje vreme, pošto u nas već postoji živi svet i civilizacija, meteoriti predstavljaju opasnost po nas. Tako da, ovdje vidimo Zemlju i sad treba da ide ukrit. Evo, ukrit ne lazi i dešava se ionizacija i on ipak prolazi, nije se istopio i udara u planetu. Neke od eventualnih odbrana od meteorita su, recimo, nuklearna raketa koju bi poslali da razbije meteorit, ali tu postoji opasnost zato što može doći do da nastanu dva jednaka meteorita, pa onda da nastane dupla opasnost po nas, ili da se napravi space shuttle koji bi ušao u putanju meteorita, usporio ga, Zemlja usled rotacije oko Sunca
наставила секретие, а он прошел под землю. Да би вам объяснил следующие поели, будем вам объяснить нас на звезда. Так да, звезда бива образована, когда велика количина газа, в главном это водоник, почине да колабира под действием собственного гравитационного привлачения. Долази до сударания водоника и повечания температуры. Газ просто толико топал, да приликом сударания више се не отбивают атоми один на друг, ведь се спаяют и срастают в херен. И онда се освобождает велика количина топлоте и звезда сияет. Топлота повечава притисък и долази до равнотежа между гравитацией и притиска. И то стане звезда е релативно дуба. Когда звезда потроши сам водоник, что относно нено горило, онда долази до понового собиянья езгра и онда хелиум прелази у угленик, долази до другие реакции. Задний стадиум звезды зависит от нене массы. Уколико нена масса из-под Кандрексеркове границы, то есть 1,5 масса Солнца, заврши как белый патуљак. А ако е масса измеѓу 1,5 и 2 Солнчеве масса, настаје неутронска звезда. А звезда, которая има массу веќе от 2 Солнчеве, може дойти до експлозии или супернове, или да постане трна рупа. И вот и видим сажевые. Солнце, которое нам дает живот на нашей планете, за отприлике 5 миллионов годин će истрошить свое гориво и постать црвени джин. Он će пробутать Меркур, Венеру, а может и Землю, и, односно, само Солнце će да нас уничтожить. Свой животный век Солнце će да заврши као белый патуљак. И ovde видимо jedan процесс животного века Солнца. Evo, после црвени джин, а касније белый патуљак. Као другу појаву сам изнавио пулсаре. Пулсари су неутронске звезде пречника свега 10 км. Налазе се у почетним фазама своје еволуције као неутронске звезде. Пулсари изрезетно брзо ротирају, најбржим пулсарима потребно је свега 3 милисекунде да би направили једну ротацију. А магнетно поље једног пулсара је око 100 милијарда пута јаче него магнетно поље Земље. И овде магнетно поље пулсара, а пулсар енергију избацује управо на овим половима. И сад, пулсар може да се види со Земље једино ако је управо ова енергија окренута према нама, да шаље те ротационе енергије према нама. И тако да сваки пулсар јесте неутронска звезда, али није свака неутронска звезда пулсар. Овде видимо пулсар који ротира и управо с ове стране и ове избацује ту енергију. Он је веома мали, пречника свега 10 км. Црне рупе. У астрономии црне рупе назив је за објекат чије гравитационно поле толико јако да ни једна друга светлост или радијација не може да се отргне од њега. Чак ни квантне светлости које су најбрже у природи, због тога објекат посматран са Земље изгледа црно и одатле добију назив црне рупе. А обща теорија релативности црну рупу описује као место које у коме је простор, време бесконачно закривљено. И овде видимо
на ovom snimku vidimo da ni svetlost ne može da izbegne jaku gravitaciju u crne rupe. A na ovom snimku vidimo kako mala sićušna crna rupa usisava ogromnu zvezdu koja će za neko vreme potpuno nestati. Crna rupa ima određeno, govorimo tačnije, njenu energiju i kada ona istroši, završna faza je eksplodira. Crne rupe koje su nastale posle velikog praska, naučnici su izračunali da bi do sada trebalo da istroše to, govorimo tačnije, energiju, ali još uvijek nije zabeležena ni jedna eksplozija. Supernova. Supernova je zvezdana eksplozija zvezde koja izbacuje ogromnu energiju za izuzetan kratak vremenski period. Sjaj supernove u odnosu pre eksplozije se povećava više miliona puta. Posle eksplozije sjaj postepeno pada tokom nedelja i meseca. Supernova u jednom kratkom roku zasenjuje skoro celu svoju galaksiju i Suncu bi bilo potrebno da proizvede za oko 10 milijarde godina da proizvede energiju jedne prosečne supernove tipa 2. Ali Sunce je, kao što sam rekao, i suviše malo da bi ikad moglo da eksplodira i da postane supernova. I ovo je umetničko delo jedne eksplozije supernova. Kao hipernova. Hipernova je eksplozija ogromne zvezde, hiperčinova, koje imaju 100, pa čak i 200 puta veću masu nego Sunce. I hipernova je ogromna eksplozija oko 100 puta jača od supernova. Grupa naučnika zajedno sa Brianom Thomas su razvili teoriju da je upravo hipernova pre 440 miliona godina izazvala masovno izumiranje vrsta na našoj planeti. Ovde imamo masovnu planetu, masovnu hiperdžina, koji se usled sopstvene gravitacije sabi i smanjuje, kao što vidimo. I kada to stigne taj maksimum sabijanja, dolazi do eksplozije. Prva i onda završena eksplozija. I tu se oslobađa ogromna količina energije. Kvazar. Kvazar je kosmološki izvor elektromagnetnog zračenja, uključujući svetlosno koje pokazuje na veoma veliki crveni pomak. Među naučnicima vlada opšta saglasnost da je veliki crveni pomak kvazara rezultat Hubbleovog zakona i iz toga sledi da su kvazari i veoma udaljeni od nas. Da bi ih uopšte mogli opaziti na tolikoj udaljenosti, energija zračenja kvazara morala bi da bude daleko veća od energije zračenja skoro svakog tela, čak i pojedinačnih eksplozija kao što su supernove. Oni bi u stvari trebalo da zrače negdje koja je jednaka zračenja koja izrači jednostotinu običnih galaksija. Posmrta je optičkim teleskopima, kvazari izgledaju kao ustavljene svetlosne tačke i od tuda bi potiče njihov naziv kvazistelarni. Neki od kvazara pokazuju nagle promjene luminoznosti, iz čega se može zaključiti da su oni veoma mali. Jedan objekat ne može da se menja brže od vremena koje je potrebno svetlosti da pređe sa jednog njegovog kraja u drugi.
Snaga kvazara smatra se da potiče od nagomilavanja materije koje crpi iz svemira, a jedinu poznatu takvu energiju i gravitaciju mogu da posjeduju masivne crne rupe koje se nalaze u središtu kvazara. I ovo je prikaz kvazara. Kvazar se smatra da je on upravo u središtu naše galaksije, jer jedino on može da posjeduje toliku energiju da drži u rotiranju. Ovde sad... našta i suviše blizu kvazara koji polako je privodi sebi i koja dolazi do eksplozije zvezde. Evo upravo sada. Moje jedno mišljenje je da postoje sve ove opasnosti i svemira koje nam prete, ali trenutno po našu planetu smo mi sami najveća opasnost i da je planeta kao živi organizam, a ljudi kao neka bolest, recimo rak. I u našem slučaju postoje tri varijante da se to izleči, je da ili organizam umre zajedno sa bolestju ili da se ta bolest odstrani ili kao mi što može da uradimo je jednostavno da se prilagodimo tom organizmu. Ako ima neke pitanja, može slobodno postaviti. Ako nema, onda da vam zahvalim na pažnji, što najveće sreće, da vam idući četvrtak, da ovo isto mesto, isto vreme, trebalo bi...